Де сте били доброшли в един клип? Данас нещо скоро другачие. Имамо да играмо GTA, ал биче као неки story time да ќе вам причати како съм зарадио све моје паре у GTA 5. Сигурно сте провалили кроз клипове, оно кроз године да сам вам увек имао милиони и милиони у GTA аналогу и да сам увек имао најскуплје ствари. Ово је једна моја гаража, овде су ми као да кажеш јефтинија кола, ал ово су као она старија кола, оно 2016-17 година и можете видите доста неких кола који су у то време били jako, jako skupi, na primjer najskuplja kola je bio T2 iz koje je koštao 2, nešto miliona dolara, ali sad imaju stvari po koji koštaju po 20 miliona, tako da je 2 miliona sad relativno malo, ali prije je to bilo jako, jako puno. Ali ja nisam imao samo T2 iz koji ne znam gdje mi je sad, ovdje vjerojatno mi neki Rus uništio, ovdje sam imao i Zentorna i ovaj ovdje Reaper i ovaj Turismo i Rozemobil i ostala ova sva čuda što su bila jako, jako skupa i kao mnogo teško dobiješ kako ako sam dobio njih, nikome nije bilo jasno, ali sad ću vam otkriti cijelu priču što je zanimljiva nekako. Znači, na samom početku kad je izašla igrica za PC, ja sam stvarno igrao sve hejstove i odradio sam one najskuplje hejstove koji su bili u to vreme i kupio sam bio Zentorna. To se sjećam da smo bili grindali, da sam imao tim i da smo došli do Zentorna i svi smo pokupovali po onu kurumu blindiranu i Zentorna. I ovaj Zentorno je bukvalno staro 2016. Nisam ga menjao, bio je napravljen po KSI-ovom Lambu što je imao on tada u one njegove pesmi La Lamborghini, La Lamborghini, Lamborghini, La Lamborghini. E, isto tako izgleda ovaj Lambo. I tad sam stvarno grindao za pare i tad su stvarno bile, da kažeš, prave pare jer sam se stvarno trudio. I vremenom je postalo sve mnogo, mnogo skuplje i sve skuplje. Nisam mogao da nabavim nove stvari. Čak sam bio razmišljao da kupim one kartice, one Surfshark kartice. Ne znam da li vidite sada, ali da kupite Surfshark karticu od 1,5 milion dolara, koštalo je 15 pravih dolara, 15 pravih evra i to je bukvalno bilo pare za možda jedan klip. Ali gde sam ono 2016. imao da dajem 15 evra na svaki klip, bio mi problem i onda se desilo nešto nevjerovatno. U lobiju u kojem sam ja bio, braćo, je bio jedan naš lik koji nas prepoznao i krenuo je da nam daje novac, naravno preko nekih ilegalnih stvari, ne smijem da kažem da ne dobijem ban, ali uglavnom dobijali smo novac od tog lika, dropovao nam je pare, što je bilo neverovatno i bukvalno smo dobili milione i milione. I što je najjača stvar, taj lik je postao youtuber posle, neću sad da odam koje, možda ne želi da ljudi znaju šta je radio u GTA, ali ukratko on je mnogo nama pomogao, hvala puno ako gledaš ovo, i pomogao nam je dosta jer nam dropovao više puta i onda smo mogli da kupimo sve ove apartmane, mogli smo da kupimo još kola i još čuda, ono, nije bio više problem oko para i tad su ljudi bili u fazonu, odakle vam toliko para? Vidite, i ovdje smo ono krenuli da kupujemo razne neke glupe automobile, da se sprdamo, da imamo ono šta hoćete, znači bilo je neverovatno vreme, pošto sjećam se Serbe i ja smo se sprdali s ovim, brate, ovaj retardirani auto, pa sa skvadovima je bila epizoda, pa sa biciklama, i onda nam je bukvalno to što je taj youtuber, da kažemo, dobro, tad nije bio youtuber, ali on nam dao pare, i bukvalno smo sa tim parama mogli da pravimo ekstra neverovatne klipo, što je verovatno svima i ulepšalo detinjstvo. Ne znam da se sjećate ovih penthouse-ova, ali bukvalno smo mogli da snijamo neverovatne klipove, ovdje se Serbian bio napio i tako to, i sjećam se, Joel i ja smo se sprdali sa sve ovim raznim stvarima, ali to je bilo zahvaljujući tim parama što je bilo dropano, ali bukvalno u to vreme, ono, bio sam imao 16 godina, bilo mi je nemoguće da na bilo kakav drugi način nabavim te pare i ono da kupujem Surfshark kartice mi bilo nemoguće, vrate, bilo je preskupo stvarno za svaki klip da odvojim ono 20-30 evra, a taj klip nikad u to vreme, a i sada teško da će da povrati tolike pare samo ono od reklama. I onda je prošlo neko vreme, ja sam, kako se zove, bio trošio sve više i više para i bio ono kao problem, jeboga, nema više para, i taj lik što nam je bio dropao pare je bio dobio, nije, dobio je suspenziju na fazon 10 dana zbog dropanja para, ali bilo je ono kao fazon, jao, sad nemamo te dropane pare, kako ćemo ovo, kako ćemo ono,
ja ne znam kako se ponovo desilo, ja sam ušao u lobby, ali tada i u to vrijeme 2016. 17. vidite full TV tablice, brate, ono, 2016. 17. nisu bili toliko puno hakera ko sada, pošto igrica nije bila free, morala se plaća, bilo je više admina po serveru, bilo je stvarno drugačije nego sada, sada je ono divlji zapad, ali pre je bilo, brate, mnogo više admina, nije bilo toliko hakera i sve to. I desi se, brate, neverovatna stvar, ali bukvalno ja ovako idem gradom i samo odjednom naletim ponovo na lika, znači ponovo se ista priča, naletim na čoveka, brate, koji je dropao pare ljudima u lobiju, najjači likovi ikada, brate, onako dropaju i to kad vam dropaju pare, to bukvalno bude ovako kao džak para na podu i ti pokupiš. I to je bilo to, brate. I sad ja ovako prođem i kao ja vidim, u jeboga, neko baca pare, daj ovo da pokupimo. I ja krenuo da skupljam pare i sve to, braćo, i ja nakupim ono brda para. I kako sam ja skupljao pare i pratio tog hakera, taj haker mi se javi i kaže, e, Luka Burazuru, kad će klip? Ja kažem, ja mu kažem, seća se toga, ja mu kažem kao, bit će, brate, samo da sakupim ove pare što bacaš. I on kaže kao, ajde odem u privatni lobby, kao i mi odem u privatni lobby i čovjek mi da, brate, milione, znate, ono, da nenormalne nivoje, brate, ono, para, ono, milijarde mi dao, hvala puno i njemu, ne mogu setim ko je, ali sjećam se da je bleo, da se popeo na krov od kola i da je bacao pare, uglavnom, ali dao mi pare i onda su bili izašli update za ove kao boseve i ova ostala čuda kad si mogao da postaneš kao šef i kancelarije. I tad je sve krenulo ono da bude nevjerovatno skupo. Koliko košta da kupiš kancelariju? Sjećam se, brate, da kupim kancelariju je baš bilo zajebano. Prvu kancelariju sam kupio tako što, ne bre, šta ja radim, treba da idem na internet. Sam kupio tako što sam prodao polovinu mojih automobila i kupio onu najjeftiniju kancelariju. Ali vremenom, pošto ono kad mi dropao gospodin pare, i mogao sam da kupim, brate, kako se zove, ovo nam treba, mogao sam kupim one bolje kancelarije, Maze Bank Vest, mislim da sam ovo kupio, $1,000,000, bilo je zajebano stvarno i $1,000,000 imati, pošto sam bio sve živo prodao da kupim to samo, jer treba ono je da nabuđeš iznutra, nije samo $1,000,000, više je, brate, jer treba treba i ovo sve da pokupuješ, tako da ti dođe mnogo, mnogo skuplje nego što jeste, ali uglavnom bio sam to kupio i onda mi taj čovjek dropao toliko para, sam mogao da ponovo snimam sve klipove za vas ljudi, da kupim helikoptere, avione, tad smo imali one zlate helikoptere i sve ono, već je bilo već luđe jer mi taj čovjek dropao milijarde, mogao sam kupim ove Maze Bankove i ta čuda. I ukratko, ponovo su sve te klipovi bili financirani, a ja se sjećam kroz komentare da su me svi bili u fazonu, kako imaš toliko, vrate, tih para, i stvarno izgledalo retardirano, ono, ja kliknem SC, vrate, ili nešto tako i piše milijardu, ono, para, vrate, ja sam mislio da ću dobiti ban, zasigurno, ali bilo mi u fazonu, ako mogu da napravim barem tri, ako mogu da napravim tri dobra klipa i dobijem ban, neka, vrate, za ta tri klipa žrtvovat ću moj nalog, ali ne znam kako, nisam dobio nikad ban. Koje beše ovo čudo leti? Mislim da ovo čudo leti, brate. Da je da upadnemo unutra. I da, kažem vam, bilo je jako čudno, pošto ponovo, dobio sam sve te pare. Kako ovo leti? Na X? X? Ne, ovo ne leti. F? Ne F, brate! Izgleda sam uzeo, ne bre, ovo je onaj koji puca. Ili ovaj leti. Kako da letiš X? Nije X, neće leti, ne znam ko je ovaj auto, brate, zaboravio sam. Zaboravio sam, ljudi, nisam igrao ovo odavno. Dobio sam i hejt, pošto su mnogi ljudi bili provalili šta radim i šta se dešava. Ali sad, ja nikad nisam hakovo da nekome uništim ono game. Ja sam, mislim, nisam ja hakovo, da se to zna, ja nikad nisam hakovo. Ja sam imao ljude koji su mi pomagali. Ali uglavnom, i to pare što sam uzimao su bile bukvalno samo da bi mogao da snimim klipove za vas. Trenutno bežim od policije, ali bilo je tako, braćo. Bukvalno sam dobio malo hejta, sjećam se zbog toga, ljudi su me hejtovali jer su provalili da ono dobijam pare na neke druge načine, jer su provalili ono kao milijard dolara nemoguće dobiti. I bilo mi malo nekako buđavo, pošto ono jeste preko hakovanja i to uzeto, jer ja sam ono baš protiv hakovanja, mislim da hakeri uništavaju igrice, ali ovi hakeri koji su meni pomagali su čak davali ljudima pare, tako da
mislim da nisu ono hakovali da unište nekome, da kažeš, da unište nekome gameplay i to. Mislim da su bili jako cool hakeri, čak i jedan youtuber postao. E, i uglavnom sam dobio tu isto brdo para i onda sam mogao, kako se zove, da pravim još nevjerovatne klipove za vas. I šta je bilo, vreme je prošlo, ponovo mi sve pare nestale i onda su krenuli ono retardirane stvari, da se ubacuju GTA, to je već ono kraj GTA, ali ja sam bio još uvijek snimao. Bili su, brate, krenuli da ubacuju ono jahte. Sjećam se kad je jahta bila izašla, da je to bilo ono nevjerovatno skupo, 20 miliona nešto, i da mi sam bukvalno potrošio brda para. Imao sam tad 100 miliona da sam jahtu kupio, ali tad su već krenuli ono retardirane stvari. Znate, ovo ovdje, na primjer, sve ovo, na primjer, ovo sjećam sa Serbijanom, kad smo ceo serijal imali da smo isprobavali ove automobile, brate. Sjećam se da smo snimali ovaj ovdje auto, smo bili snimali, ovdje sad ona lista, snimali smo onaj kamion sa onom, brate, za razbijanje, i sve to, i ovo smo isto. I sjećam se da je Serbian bio u fazonu, brate, on je hteo da snimimo te klipove, ali on nije imao pare tad u GTA, i kako se zove, bio je rekao, kupit ću ja kao karticu. Kažem, nemoj da daješ GTA 5 pare, njima pare, brate, Rockstar nemoj da daješ pare. Ja sam rekao, kupit ću ja sve to pa ćemo snimati klipove, i onda smo snimali, sjećam se, za sve ove ovde, bio je taj update import-export, ovo smo bili sve snimali, ova sva vozila, i ukratko bilo mi ono nestalo para i ponovo sam bio pao na ono nešto ko sada što imam 11 miliona, što je relativno sad mnogo malo, jer nešto ovako glupo kao brodić košta 1.850.000. Mislim, sad je sve retardirano skupo, brate, da kako se zove nabaviš, ali što, evo, mogu podvornicu da kupim. Imam podvornicu, zaboravio sam, da, brate, toliko stvari su dodali ovu igru. Ali uglavnom, bio sam, nestalo mi para. I ponovo se desilo, nevjerovatna stvar, da sam ušao u public lobby, neko me prepoznao i dao mi ono milione, ponovo ono, nenormalne milione, ali te sam milione najbrže spržio do sada, pošto sam bio kupovo one helikoptere i to, čekaj samo da uzem ovaj auto. Alo, beži bre napolje, u stvari čekaj, motor je brži, čekaj, daj mi to, beži bre ti tamo, kako ih bacam, e tako, treba mi ovo, brate. E sad, taj treći put kad sam našao tog hakera, ili on mene našao, ne mogu se sjetiti, uglavnom u lobiju smo se bili ponovo vidjeli. Znam nevjerovatno, brate, da me tri puta usralo da nađem, brate, lika koji dropa pare, i to našeg lika s Balkana, brate, da nam mi dropao milione, ali bukvalno tako se random desilo i ne mogu da verujem. Mislim, mnoge ljude sam upoznao preko online lobija u GTA i stvarno ima svakakih priča odatle, ali ovo, beži bre tamo debeli, ovo zadnji put sam isto mi dropovao brda para, ali najbrže sam ih spržio iz razloga što su bili retardirana vozila se kupuju. Hangar je bio preskup, ovaj gdje sad ulazimo je bio preskup da se kupi, i ove ostale sve stvari unutra su bile preskupe. I sjećam se da sam bukvalno kupovao ove avione i ostala čuda, i da sam pravio klipove o njima. Znači, vidi ovo retardirano koliko je, vrate, i ovo ogromno, ali svi ovi avioni su bili za klipove i za zabavu vas ljudi. Znači, nikad nisam abjuzovao s ovim avionima i to, nikad nisam ulazio u lobije da terorišem ljude, pošto mi uvijek bilo retardirano. I kako se zove, verujem da su ove stvari uništele malo GTA Online, ove neretardirane, brate, avioni i to, ovi helikopteri što pucaju prateće rakete i što te jure, što imaju termali i nevidljivost i sve to. Ali ukratko, taj treći put sam kupio ove avione i posle toga sam ono izgubio većinu para i krenuo sam da prodajem automobile da bi mogao da kupujem podvornicu i to. Uglavnom, tako je posle bilo, jer nisam posle ni igrao toliko GTA, jer sam sve uradio GTA i snimao ono, ne znam, preko 200 klipova, sigurno imamo GTA 5. I ovo je bila priča o tome odakle mi pare, pošto znam, godinama su me ljudi pitali odakle pare, i htio sam sad samo da ispričam ovo, pošto je bilo jako zanimljivo nekako. Onaj prvu osobu koju smo upoznali, koji je postao youtuber, je jako cool nekako, i kako se zove,
Teo sam da vam kažem to, da vam priznam, posle, ne znam, 10 godina koliko ima GTA 5, vrate, dobro, nema baš 10, ali nisam nikad hakovao, ali su ljudi hakovali za mene. Dropovali su mi pare, ali sve, sav taj novac je bio otišao u klipove i neko mi je drago i mnogo mi je pomoglo, vrate, da nije bilo tih ljudi koji su dropali pare, ja ne bi snimio toliko klipova za vas, tako da mislim da, iako je možda to hakovanje bilo malo retardirano, mislim da je na kraju ispalo dobro, pošto verujem da je mnogo ljudi odraslo i da su odgledali 10.000 puta neke od ovih starijih klipova. Čak i ja uzmem da gledam neka te starije klipove GTA, su stvarno bili presmešni kad je izašla igrica i sve to. Ali uglavnom hvala puno svim tim hakerima, hakerima koji su mi bili dropali pare, mnogo je značilo i uspjeli smo snimiti brda dobrih klipova. I ljudi, ako vam se svidio da kažem ovaj story time, ako želite možda još nekih ovakvih priča, pošto imam priča, brate, i ono, za prve skupove i prvi put kad sam upoznao neke YouTubere ili tako nešto, jer sam ono 10 godina na YouTubeu, imam razne priče. Ako želite možda ovako da vam ispričam kroz neki gameplay GTA, obavezno ostavite like na ovaj klip i napišite mi dole u komentarima šta ste mislili o ome. Hvala vam puno na gledanju, sabujte se na kanal, zaprite me na Instagramu i vidimo sljedeće klipove. Tada, pozić, a vozić!